Hello ljudi, jedina stvar koju mi tražite jeste da čitam stari dnevnik. Ali ja sam pročitala sve zanimljivo što je ikada napisano u ovom dnevniku. Pogodite šta, našla sam novi dnevnik. Da sam imala 9 godina. Naravno bilo zaključeno, ja sam sad morala to da razvalim. Dragi dnevniče, zovem se Elena Stičevski, imam 9 godina. Idem u 4.3. Pročitala sam 20 knjiga. Kakve veze to ima sa bilo čim? Moj omiljeni kanal je Disney. Nikad nisam gledala Disney. Ne napadajte me. Omiljena serija na Disney je Austin i Ellie. Nikad nisam gledala Disney. Htela sam da budem cool kid. Moj omiljeno jelo je pizza, a ne volim pasulj. Ko je pitao? Imam Facebook. Jer sam htela da flexujem s tim Facebook. Volim da gledam Prvi glas Srbije. Bože me saču. Ne gledam bebeće serije crtaće? Uopšte ih ne gledam. Elena, šta si ti radila sa 9 godina ako nisi gledala bebeće crtaće? Zaljubila sam se u Filipa... Sviđa mi se od prvog razreda. Sad kad ste upoznali Elenu od 9 godina, lajkujte za par 2. Hello! Pogodite šta sam našla. Moj stari dnevnik! On je imao oči, by the way, ali ja sam ih iskopala. Pogledajte vi šta ovdje piše. 2016-2017. Trenutno mi se sviđa... Miloš. I ja njemu, ali smo pip i ne smemo da blejimo. On se plaši da mi priđe da bi ga napravila ljubomornim. Rekla sam da sam se poljubila sa pip i sad će da mi priđe. Ho, ho, ho. Da li sam ja stvarno u 7. razredu mislila da će mi ovo pomoći da mi dečko priđe? Sa Milošem. Se dopisujem već skoro mjesec dana i nismo se smuvali. On i par njegovih drugova su došli ispred mog treninga i njegov drug me gađao petardom. Rekao je da je bip u zagradi fuj, lepše od mene. Ali posle je rekao da se šalio. Stvarno ne razumem muški rod. Svi su oni idioti. Elena u 7. razredu je znala da su muškarci debili. Like za part 2. Čitam svoj stari dnevnik part 2. Look at this beauty! Ako niste znali, my mind is a mess. Samo jednom sam istinski bila zaljubljena u Petra. Njega sam jedino voljela i plakala za njim. Mi smo bili najbolji drugari 2015. Stalno smo se dopisivali. Jednog dana on meni priznao kako me voli i naravno počeli smo da se muvamo. Kada me ubedio da se ne sproda, pitao me da se smuvamo. Ja sam njega tako malo zavlačila i njemu se to smučilo i onda je rekao da se sprdao. Velikim slovima, jadnik. Nije mi bilo sve jedno, pa sam jednog dana, mislim da je bilo posle časa fizičkog, došla ispred kabineta geografije, sačekala ga da izađe i odvalila mu takvu šamarčinu. Ho, ho, volim sebe. Ovo je tako cringe, zamisli kao dečko ti ispali, neće se smuva s tobom i ti dođeš i udariš mu šamar. Pazi sad. I dalje ga volim više od sebe, nenormalno patim za njim. Pesma ko me podsjeća na njega je deo lošeg sna. Jer sam to pevala kad smo se muvali. Hello! Mislim da je svima jasno šta danas radim. Čitam svoj stari dnevnik part 3. My soul! Very dark place, sis. Ja ovo ne smem da pročitam, moje videe gleda mama. Ovo je stvarno jako eksplicitno, ne smem da čitam ovo. Sutra ne idem u školu, a baš sam htela jer je dan zaljubljenih, možda bih dobila neku ružu. Ali jebote, nije fair. Želim u školu. Ne želim to da propustim. Kako sam ja jadnica! Molim vas, slušajte sad ovo. Danas je dan zaljubljenih i nije mi ni malo lepo. Iako mi je dečko doneo medu i čokoladu, ovo je dalje najgori dan. Ponovo. Mama je dalje ljuta i mislim da mi nikad neće oprostiti. Opet sam videla Petra u busu. Ako ne znate iz prošlog videa, Petar je onaj lik na kog sam se ložila 100 godina. Blam. Išla sam sa Minom i razrednom u busu. Na Petra se ložim 760 dana. Ok. Iako imam dečka, volim Petra i ložim se na... Zašto sam bila ovakav retard sa 12 godina? Hello! Danas čitam svoj stari dnevnik! Novi omiljeni duks, Ante Vrankić merch. Idite na njegov Instagram u link u opisu Instagrama i naručite dukseve, predobri su. Hello. Bukvalno sam počela sa hello. Neću više da pišem kako je mama ljuta na mene jer će biti ljuta zauvek. Radila sam matematiku i žestoko sam se smorila pa sam uzela da pišem dnevnik. Prošava mi je lice jer sam ga skroz raskopala i mnogo sam ružna. Ništa čudno, sestro. Ali proći će, jbg. Ja kad tešim sebe. Velika želja mi je da znam španski, ali jebige, to se neće desiti. Ugojila sam se kao životinja. Zašto pišem ovako nepovezano? Znači ništa mi nije jasno. Mnogo sam se naložila na... Ali on ima devojku, pod znacima navoda. Više ne znam šta mu je, mislim da su raskinuli. Moram da se smuvam s njim, jebote, mnogo me nervira. Mislim da ću ponovo da se upišem na kickboks. Stavila sam baby puder na lice i neku kremu da bi mi ovi krateri prošli. Mislim da se loži na mene, providan je malo. Like za part 5. Čitam svoj stari dnevnik part 6. Ili 7. Volim i baš mi se sviđa. Sad još više i on zna da mi se sviđa i verovatno ćemo se smuvati. Hoće da se smuva sa mnom i smuvat ćemo se na Janinom rođendanu. Mrzim kada dečko kaže smuvat ću je. Nećeš ti mene smuvati, nego ćemo se mi smuvati. Nisam ja krompir. Ne želim da se osjećam kao predmet. Dajte devojci na značaju. Jako je pametujem sa 12 godina. Devojko, idi u školu.
Obećala sam sebi da ću svoju prvu ljubav pamtiti i voleti do kraja života. Molim vas, ubite me. Pljunula sam. Strava i užas. Kisnula sam se par puta sa i on je ljubomoran na Miloša jer je video u slučionici kako gleda Miloševe pločice. Keep in mind, ovaj 7. razred. I rekao je da neće da bude sa mnom. Sutra ću da pričam ozbiljno sa njim i da vidim šta hoće od mene više. A ne da me iskorišćava. Također mislim da se Miloš loži na mene. 8. mart je, a ja nisam dobila ni jednu ružu. Miloš je htio da mi da ružu, ali se polomilo. Hello! Čitam svoj stari dnevnik, ne znam koji deo. I dalje sam sa... Juče je bio Kristinin rođendan i pokrljali smo se. Fuj! Ja iskreno znam da se krlja. Bila sam 7. razred! Opet sam se naložila na Darka i ona mene. Slikali smo se na rođendanu. Ne mogu više sa mnogo smara i davi me stalno. Pazite sad, dira mi kosu stalno, a ja nikome ne dam da mi dira kosu. Stalno me pita, jel me voliš? A ja ne mogu da kažem ne. Volim da govorim ljudima da ih volim, ako ih ne volim, ne volim ta lažna osjećanja. Ljudi, ja ću umreti, slušajte ovo. Ne želim da kenjam, ali nekako vidim sjaj u njegovim očima kada priča sa mnom. Postiđen je nekako i vidi se. Mislim da me stvarno voli. Stavio je u opis Instagrama volim Elenu iz srce. Evo, ako mi ne verujete. Čitam svoj stari dnevnik, ne znam koji deo. Najbolji deo do sada. Veoma depresivan dan. Juče smo se i ja smuvali, ali uglavnom tužna sam. Setila sam se Miloša koji mi nedostaje. Neću mnogo da patetišem, ali volela sam ga. Volim ga i sad i volao me. Jebi ga. Prva ljubav zaborava nema. Uglavnom, smuvala sam se juče sa na tehničkom. Na času tehničkog. Užasno se krlja. Dečko mi je samo zabio jezik u usta i bilo je odvratno, ali nema veze pošto mi se jako sviđa i mnogo sam srećena. Dobro, bitno je da sam ja znala da se ljubim u 7. razredu. Želim da ostanemo zajedno do ekskurzije. Mnogo je niži od mene, ali nema veze, ja se malo sagnem kad treba da se poljubimo. Ja sam stvarno bila viša od ovog dečka. Mnogo viša. Želim dugo da ostanem sa njima, ali poznavajući njega to neće uspjeti. Ako je ostavio Nataliju zbog mene, ostavit će i mene zbog neke druge. Okej, bar sam bila pametna, jebote, to je istina. Facts, facts, big brains. Hello! Čitam svoj stari dnevnik part milion. Samo ovo mi tražite. Nisam pisala mjesec i po dana jer se mnogo toga dešavalo. Rošava sam i ružna. Na ekskurziji je bilo pre-cool. Sviđao mi se, rećemo da se zove Petar. Petar, poljubili smo se 3 puta na fotama. Slušajte sad, spavala sam kod njega u sobi. Pitao me da spavam u istom krevetu, ali ja nisam htjela zbog glasina. Elena, 7. razred, kakve glasine. U busu mi je spavao u krilu. Preslatko. U osobu se zaljubiš dok je gledaš kako spava. Kakav sam ja psihopat, ja sam gledala dečka dok spava. Kao, navodno sam i dalje sa u vezi. Sad me spopada po školi. Prestala sam da se družim sa Milicom, jer se pokrljala sa mojim dečkom Fuksa. Kakva je to najbolja drugarica? Slušajte ovo, molim vas. Ne znam zašto volim da povređujem i zavlačim muškarce. Od kad me je povrijedio, osjećam se moćno. Možda izgleda zlo, ali jebi ga, takva sam. Svi su oni govna. Kako sam bila debilka. Ljudi, ne misle mi dalje ovo, majke mi. Hello! Dobrodošlo u čitanje starog dnevnika. Let's go! Nisam više sa očigledno. Ognjen i dalje nisam prebolala, ali sada mi se sviđa neko nov. Zvaćemo ga Uroš. Uroš iz 7.5. Koliko je predivan. Taman je, ima protezu, široka ramena, lep glas, dupe bolje od mene. Mnogo je teško imati dupe bolje od mene. Pločice. Nije nešto visok, ali nije ni nizak. Nikad nije imao devojku, ide na dodatni engleski. Pitala sam moja da se upišem, ali mi ne daju. Kako sam ja psihopata, bila sam tela da se upišem na engleski zbog dečka. Jednom sam ga pitala da mi pokaže pločice. Nemojte to da pitate nikoga. Im pokaži mi pločice. Imajte na umu da nisam poznavala ovog dečka, ja sam ga pitala da mi pokaže pločice. Idemo dalje. Škola je puno tračeva, a ja sam uglavnom glavna tema. Sviđa mi se Uroš. Ja sam to rekla njegovom drugu, a on je to prenao cijeloj školi, cijeloj generaciji. Moj drug je pitao Uroša da li bi bio sa mnom i on je rekao možda. Onda ga je pitao da li će se možda pretvoriti u da i on je rekao da. Omaga, bio bi sa mnom. Hello! Mislim da niste spremni za this one. Čitam svoj stari dnevnik posle 100 godina. Let's go! Dragi dnevniče, ovo je još jedan od najgorih dana u mom životu. Danas mi se desilo 2 blama. Pod jedan. Silazila sam iz stepenice i sapljala sam se o svoju nogu i pala sam ispred... Prvo sam mislila da me nije vidio kako sam pala, ali onda je prišao da mi pomogne. Wow, kakav blam. Pitao me da li sam dobro i dao mi je ruku da ustanem. Kako si ti šmeker? Kada sam mislila da ne može gore od toga, otišla sam u slučionicu i krenula sam da se preslačim. Skinula sam farmrik i vidjela sam krv.
Bilo mi jako sramota, ali sam počela da se smijem pošto su svi već videli što se desilo. E vidite vi to, ja sam u 7. razredu imala veći mozak nego pola vas. Znači ako vam je neprijatno, vi se smejte i neće biti neprijatno. Ovo je 2017. by the way. Niko nije imao da mi dao uložak pa sam morala da pitam učiteljicu. Učiteljicu? Ja sam ovdje bila 7. razred, sam napisao učiteljicu. Mislim da se Petar loži na mene. Ja ispričam cijelu priču i na kraju kao mislim da se Petar... To bi bilo to.